Čujemo se, Dunja, dobro jutro tebi i svim našim gledalcima iz dvorišta muzeja Ponišavlja. Sedenće su nekada bile svakodnevne u pirotskom kraju, danas ih gotovo nema, a tinejdžeri na Sedenću već treću godinu dolaze tokom leta u dvorište muzeja Ponišavlja i ova manifestacija tema je razgovora sa predsednicom udruženja Kraljičin Vez, Milicom Bačević. Milice, dobro jutro i hvala na vremenu. Dobro jutro, hvala i vama. Dakle, treći put tinejdžeri na Sedenću, manifestacija počinje u ponedeljak. Kako će zapravo ova Sedenća izgledati? Tinejdžeri na Sedenću, škola pletenja, već treći put se organizuje u okviru Pirotskog kulturnog leta. Sama manifestacija je koncipirana tako da početnici koji prvi put dolaze na manifestaciju imaće mogućnosti da nauče kako da naprave svoje početničke prve pokrete u pletenju, dok oni koji su sa nama već duže vremena ili koji dolaze sa već nekim prethodnim iskustvima, oni će svakako sa učesnicima podeliti svoja dotadašnja iskustva i svoje umeća i prihvatiti ono što čuju od drugih, pa kasnije u svom radu to nadoknaditi. Da. Eto, rekla si sada, ima i onih starijih, ali tu su pre svega i oni najmlađi, oni iskusni i oni koji se prvi put susreću sa pletenjem. Ovde vidimo i neke od proizvode, da kažemo, koji su nastali tokom prethodne dve godine održavanja ove manifestacije. Ko sve može da dođe? Je li potrebna prijava ili mogu samo da dođu ovde u muzej od ponedeljka? Ne, naravno, ne moraju se prijaviti učesnici. Prijave su u toku, tokom same radionice. Ova manifestacija se zove Tinejdžeri na Sedenću, ali to ne znači da je namenjena samo tinejdžerima. Tinejdžeri su nekako najteža grupa za pokretanje, za istoriju i za same te zanate stare, pa smo zbog toga tako i nazvali ovu manifestaciju. Inače, pozvani su naravno svi. Učesnici su nam ne samo tinejdžeri, već i mlađi i stari, sve populacije. Da, i onda oni prenose znanje na ove mlađe i onako iz prve ruke mogu da nauče kako se plete i kako izgleda ovaj zanat koji danas u moderno vreme i tekako popularan, moramo priznati, i na ceni je, na kraju krajeva ovi proizvodi su unikatni. Jeste, tako je, nama je cilj u stvari i bio da mi nekako podstaknemo ljude da cene ove ručne radove, da probudimo svest i da naravno krenemo sa nekom tradicijom, ono što se nekada zvalo prenos s kolena na koleno. Da. U ponedeljak u 17 sati počinje radionica, da kažemo, taj prvi dan, i kako će se odvijati tokom nedelje? Traje do 8. Od ponedeljka, da, 5. augusta, pa do četvrtka 8. augusta od 17 sati u dvorištu muzeja Ponišavlja. Da. Kakva su dosadašnja iskustva? Koliko su mlađi bili zainteresovani da uče od starijih, a koliko su oni stariji uspeli da njima prenesu ovo znanje i umeće? Sama Sedenća izgleda kao i tradicionalne Sedenće. Učesnici komuniciraju jedni sa drugima i moram da priznam da smo iz godine u godinu sve bolji. Prve godine smo imali učesnike samo iz Srbije. Naravno, kada smo pripremali sav ovaj projekat, razmišljali smo da nam učesnici budu samo građani. Međutim, javljali su se i turisti koji su bili ovde iz drugih gradova. Već iduće godine imali smo i polaznike iz inostranstva. Tako da interesovanje, samo interesovanje jeste široko, nije uže i nije samo za građane. Ove godine imamo još jedan novitet, ali to ćemo staviti za ponedeljak. Nećemo sada ništa da kažemo. Nećemo. Dobro, ali bit ćemo tu u ponedeljak pa ćemo videti. Jel treba oni da ponesu nešto, oni koji dođu na radionicu? Ne, svakako, radionica je besplatna. Kao što vidite, mi ovde imamo i konce i igle. Ukoliko neko ima svoj neki materijal koji želi da ponese, svakako može, a ko nema, ko ima samo dobru volju, pozvan je i može doći, ovde ćemo mu sve obezbediti. Da. Imate podršku Muzeja Ponišavlja, evo već treću godinu, za organizovanje ove manifestacije. Koliko postoji udruženje i kada je formirano? Udruženje Kraljičin Vez postoji već 5 godina, formirano je zvanično ove godine. To je grupa turizmologa koja je rešila da se uključi u razvoj turizma ovih krajeva. Naravno, svi su oni iz Pirota i okoline. Međutim, u poslednje vreme nam se događa da su članovi iz drugih branša.
što je jako pozitivno, jer moram grubo da kažem da turizam eksploatiše ono najbolje iz drugih branši i onda jednostavno to sklapa u celinu, to promoviše i opet ono najgrublje naplaćuje. Tako da sve ono što je kvalitetno iz drugih nekih profesija, mi turizmolozi iz udruženja koji smo i osnivači udruženja, to sve afirmišemo i stavimo na neku cenu i u neki vrh u promociji. Dakle, turizmolozi na delu kroz ove manifestacije i kroz rad ovog udruženja. Danas u vreme modernih tehnologija, opet da se vratimo na ovu školu pletenja, čini se da su tinejdžeri, generalno mladi, mnogo više za telefonom, za kompjuterom i nekako negde se stiče utisak da ih možda ne interesuje da nauče neki stari zanat, ali evo vi kroz ovu manifestaciju razbijate te predrasude i pokazujete da se mladi itekako interesuju za ovaj zanat. Da, interesovanje mladih je veliko za ovakve stvari, zato što ovaj zanat je samim tim i unovčiv zanat, dosta je vredan i naš cilj jeste da ova manifestacija, kažem, iz godine u godinu raste, cilj jeste da, da ona dostigne taj neki maksimum, pa da možda Pirot u nekom periodu bude i brand po školi pletenja i po tinejdžerima koji se u stvari okreću na pletenja, ne kao vršnjaci iz drugih gradova koji se okreću žurkama. Da. Vidjet ćemo kako će biti od ponedeljka, bit će naša ekipa ovde. Hvala ti mnogo, Milice, na ovom razgovoru. Dakle, čuli ste, u ponedeljak u 17 sati počinje ovogodišnja sedenća za tinejdžere, odnosno manifestacija tinejdžeri na sedenću, i svi koji žele moći će da nauče kako da pletu, a imaće i od koga da nauče. Studio.